Jackson. Milici, danas ćete sa mnom. Danas radimo nešto jako, jako interesantno. To jest, otvaramo uskršnje poklone i gađamo mapu. Imamo DIY poklone, to jest junior poklone i imamo festa poklone, to jest poklone za dekoraciju. Ja da čekam da imam šta će koja da pogodi i zvuče. I ko još ne zna, ja sam otvorila svoj YouTube kanal. Da, Helena ima svoj YouTube kanal. I prestigla sam Bogdana. Izbacila je drugi video, dole će biti link u opisu da pogledate. Ako niste, subscribe-ite se i na njen i na moj kanal. Tako da možemo da krenemo na video. I evo ovako izgleda mapa. Imamo brojeve od 1 do 24, s tim da je na 24. polju Joker. I što znači da koja god nas dobije džokera može da bira poklon, tako da mislim da je to super. I sad ću ja da vam pokažem poklone, ali mi naravno ne znamo šta se u njima krije, tako da će da bude iznenađenje. Idemo da vidimo. I evo su pokloni, oni su svi upakovani i imaju, imaju svoje brojeve na sebi. I ja bih voljela da dobijem neki veliki poklon, da vidim šta se krije u 3 ili u 4. Ko će prvi? Češ ti? Ajde! Ajde, može, idi Helena prvo. Idem da gađam! Ja bih voljela da dobijem broj 3 ili 4, pa sad ćemo da vidimo šta ću da dobijem. Idemo. 3, 4, sam! 8! Opa, šta je to? Dobila sam broj 8, kao što vidite, koji je zeleno boje kao ovo. Stavit ću ovaj ljubičasti papirić da se zna da je 8 bilo pogođeno. Evo. Evo. I 8 je moj broj. Baš mi interesuje šta je ti. I meni. Prvo ću skinem moj broj. Ta-da! Pa ću ovo da otvorim. Šta je ovo? Ja znam šta je to. To je ono se stave... Na slama, kao... Za jaja, gnezdo! Kako dobro! Sada red na mene, ja bih voljela da dobijem 3 ili 4, probat ću pa ću vidjeti. 3, 4, sad! Failovala sam. Ok, mogu još jednu. Da. Opet sam... U 8 je pogodila. A mogu još jednu? Tako je. 9! Uuuu! Tak samo stavimo papirić. Evo stavit ću... Ovdje. I idem da vidim šta je broj 9! I moj je broj 9. Sada ćemo da vidimo šta sam dobila. Baš ti zanima šta sam. Jaaa! Šta je to? Ovdje! Dobila sam ove ukrase za jaja. Festa! Imam sa šljokicama, sa kristalima, sa ovim gold gelom i sa mervernim efektom. Otvorit ću da vidim kako je unutra. Gledajte kako je lijepo! Kako je dobro! Baš je dobro. Baš je super. Ovo sa kristalima izgleda ovako i dobijete zaštitne rukavice unutra. Evo sljedeće. Sa mervenim efektom. Wow! Cool! Ja da čekam da farbamo jaja. I ja isto. Imaju pucu pozadi što je jako cool. Čekaj, vidimo kako ovo izgleda. Baš me zanima. Wow! Gledajte ovo boju. Kako je dobra! Ovo je zlatna boja i prelepa. Stvarno? Da. Mislim da bi je prvi poklon predivan. Ja bih voljela da dobijem neki veliki poklon, tako da sad ćemo da vidimo šta ću da dobijem. 3, 4, sad! 5! 5! A sam ovo 4! 5 više ne postoji. Moj broj je 5. Sada ću otvrati broj 5. Baš se pitam šta je ovo. Ne, ne interesuje, baš me interesuje. Jaja! Ima ti unutra i boje. Da! Kako dobro, a na jajima ovaj... Ima mala četkica!
Da. Iz reke. Ovog, preslatko. Oh, ovo je preslatko. I ovo je festa. I sad je moj red i ja bih hvala da probam da pogodim broj 16, na primjer. Ajde da probam. 3, 4, sad. Šta? Hvala se između 4 broja. 10, 11, 16, ništa, svi poklonili su moji. Pavice, ajde imamo gdje najbolje. Izaberi... Bukvalno je u sredinu, znači ga svakog pomalo. Pa, evo gdje da berem? Da, izaberi. Evo, ja ću da znam broj 16. Uspjela sam, vidim šta je broj 16. I da vidimo da je 16, evo ga 16. Izgleda ovako. Baš je cute. Idemo da vidimo šta je ovdje. Ovo je nešto malo. Mislim da je neki ukras nešto. Ček sad sledim. Jao, oči! Oči! Ekstra. Baš su mi trebalo ove oči, baš su cool. Zalijepit ćemo ih na jaja, obavezno. Ja bih žela da dobijem, na primjer, 18. Znaš što mi je, taj broj nekako zvuči, mislim, one cifre sa 8 su mi baš neke lijepe cifre. Idemo. 3, 4, sad! Broj 10! Čekaj, stavljamo. I 10 više ne postoji. Idemo da otvorimo poklon broj 10. Moj broj je 10! I evo ga, 10! Otvaramo. Što je ovo? Ovo se vidi da je junior, ali... Ovo su mali sisiri, obavezno ću da ih stavim na jaje. Vidi se da je ovo junior. Wow, ekstra su. Želela bi da dobijem broj 14, tako da idemo da probamo. 3, 4, sad. 19! Cool. Sada sam... Idem da vidim šta je broj 19. Moj broj je 19, samo da im... Aha, evo ga. 19! Ovo je neki mali poklon i baš mi interesuje šta je. I mene. Jao, su zvončići! Bogo tebi! Cool, ovo je ekstra za dekoraciju. Tako je. Ja bih voljela da dobijem Jokera, zato sam shvatila da ako pogodim Jokera da mogu da izaberem broj koji želim i da izaberem ili 3 ili 4, zato što je tu veliki poklon. Sad idemo. 3, 4, sad! 23! A vidi to kako sam... Bila si blizu. Naravno je falilo do Jokera. Bila si Jokera. Blizu. Ali nema veze, možda 23, znači super. Cool. Moj broj je 23, 20, 20, evo ga, 23. Ta-da! Baš me zanima šta je. Brzo ću da ga otvorim jer me jako zanima šta je. Ovo malom, a i teški. Cool, imaš... 1, 2, 3, 4, junior lepka za pravljanje. Pa možemo tamo da stavimo oči, one šešir i da bude neka gospodja. Cool, meni se baš sviđa. Ja vidi piše ako, to znači da nisu štetni. Ja bih voljela da dobijem Jokera jer mogu da biram koji god hoću poklon, a voljela bi 3 i 4 kao Helena. Tako da idemo da vidimo da li ću uspjeti ili ću opet pogoditi kao Helena 23 ili 18 koji je iznad njega. Idemo da vidimo. Inače, možemo Jokera možemo da Jokera možemo da iskoristimo samo jednom, osim ako slučajno pogodimo. 17. 17. Cool. Baš mi interesuje šta je to. Samo da zapipimo. E, sad se slaže narandžasto, narandžasto. Cool. Moj broj je 17, da. Šta misliš, šta je ovdje? Ne znam, šta je ovo? Jo, vidi, dobila sam žagarepice. Oh my god. Prelepo, preslatko, bit će ovo super dekoracija za zeku. Bravo tebi.
Ili da damo Beli? Možemo i Beli da damo. Videla sam da je 12 baš veliki poklon, mislim dugačak je. I onda bi voljela njega, tako da ću da pokušam da dobijem broj 12. 16 je već bilo, ali imam još dva pokušaja. E pa da. A ovo bi je bio drugi pokušaj, imam još jedan pokušaj. Daj Bože, broj 12. A kako se zaletio ovde? Ali, pazite mi ovo. Znači, prvo je ovde lupilo i onda se prebacilo ovde. Ovako jo. Ko zna zašto je to dobro, Helena? Pa dobro, 11. A i to je veliki i dugačak, tako da može, sviđa se. Idemo da vidimo. Tling. Moj broj je 11, kao što sam i poželjala. Šta je to? Ne znam. Ja vidim! Ja, šta je ovo? Boje za jaja kao kapsulice, kako je cool! A imaš i ovo za jaja. Kako je, a baš je i slatko. Baš je preslatko, meni je ovo preslatko. Meni je ovo zadnje, baš slatko. I ovo je festa! Ja ću da probam da pogodim broj 7, tako da idem da probam. 3, 4, sad! A, malo mi je falilo. 8! Malo mi je falilo. Ali imaš još dva pokušaja. Imaš još jedan pokušaj. Ajde! A, moram još jedan, moram. Pogodila, ne može. Molim se. Pa, ajde. Bože. Ajde. Tri! Ne, to je veliki poklon! Ali sreća sam zbog tebe zato što si ga dobila. Dobro, ti možeš dobiti broj 4. Tako je, moj. Idemo da stavimo. Moj broj je 3, ne mogu da dočekam da otvorim ovo. Mene jako interesuje šta je ovo, tako da idem da vidim ovo, pošto je baš ovako. Šta misliš, Helena, šta je ovo? Pa ne znam, nisam sigurna šta može da bude. Ne znam, nije, pa ne znam, sada ću ovo vidimo. Čekaj, šta je to? Čekaj, šta je ovo, čekaj. Ne znam, ti znaš. Pa ne znam. Jao, kako ćemo da bude dobra dekoracija za sobu. Šta? I šta je ovo da vidimo? Ovo je festa i mislim da će ovdje bude preslatka dekoracija sa sobom. Medan je. Idemo odmah da ga stavim. Ja ću ponovo da pokušam da dobijem Jokera, a prošli put sam uzela miličino. A sada ću da uzmem moje. Evo, 3, 4, sad. Šta? Ništa. Ništa nisam dobila. Nema veze, imaš još dva pokušaja. Imam još dva pokušaja. Pogodila sam u zid. Mama će me prebiti. Ne! Ajde, još jedno možeš, ajde. Hvala ti. Jaje. Pogodila sam u jaje. Hoćeš još jedno? Kako stani? Dobar dan, dobili ste jedno jaje kao po narudžbi. Idem da ga otvorim. Ja bih voljela da dobijem broj 4, zato što je isto veliki kao i 3, tako da idem da vidim da li mogu da pogodim broj 4, ako ne bilo koji drugi broj, samo da ne ostane bez poklona. Idemo, 3, 4, sad. Broj 4! Šta? Kako ne? Idem da otvorim poklon. Čekaj, nešto smo zaboravili. Ta-da! I moj broj je 4. Baš mi interesuje šta je, s obzirom da je ovo jako veliko. Verovatno još neki zvijeka, da to je sobot. Moguće, ne znam. Sada ćemo da vidimo. Jao, Bože, uzbuđena sam jako. Pa ja bih bila uzbuđena. Joj! Jeste zeka, jeste zeka. Zeka? Joj. Juh. Isto je festa.
Sve se vidimo. Kako je lepo i ovo je prelepo za sobu. Ima ovde da se zakači nešto. Ovo ću stavim na zid. Prelepo je. O, žal mi što ja to nisam dobila, a baš je sladak. Ja bih volao da dobijem broj 14 zato što je on isto velik. Tako da, idemo. 20. Ali bila sam jako blizu da pogodim 14. Ko? I da vidim. 20. Moj broj je 20. Malo ti žok. Mene baš interesa šta će. I mene. Nešto. Vrata. Junior. Jao. Oh my god. Šta je ovo? Patkica. Bušilica obliku patkice. Preslatko. Predivno. Ovako, meni sad se jedno koje ću broj da dobijem. Iskreno, bilo koji broj, sve mi je jedno, samo da ne promašim i ne opim u zid. To je to, idemo. 3, 4, sad. Na sredini, 14 i 15. Ovo je dobijeno? Da. Ajde, ja ću broj... 14! Ne! E pa ti pobeđaš ovog slime challenge-ima, moram i ja negdje da pobedim. Ajde, ne gledaj, znam se što ti rekao, hvala, najdeš. Zalepi sam ovde. O, da. Idemo da otvorimo ovaj poklon. I moj broj je 14. I sada ćemo vidimo šta je ovo, isto malo veće. To je baš veliko. Vidimo šta je to. Ovo je zeka! Zeka, vidite, ovdje mogu da staje jaja. I festa je. Žao mi je što ja ne dobijem takve stvari. A dobro, i tvoje stvari su jako lepe. Baš ima lepe rukavice. Jeste. Ima i bokove. Sad ću da probam da pogodim broj 15. Da vidim šta je to. Tako da, idemo. 3, 4, sad. 20. Idemo ponovo. 2. 2. Konačno neki broj, čoveč, u ovome uopšte nisam dobra. Broj da vidimo šta je broj 2. Tako je. I moj broj je 2. Gde je 2? 2, 2, 2. Aha, evo ga. I... Otvaramo. Baš se pitam šta je ovo. Onako nije ni velik. Poklon nije ni mali. A baš se pitam šta je. Hajde da vidimo šta je. Jaja! Ti imaš više jaja. Oooo, to! Jaja! Izgledat će sva ona jaja za stanu miličinu korpicu. Ja ću da probam da gađam u 1, 7 i 13, tako da idemo da imamo šta ću da pogodim. 3, 4, sad. 15! Sad ću da ti stavim broj 15. Jej! Je, uuu, cool. Mislim da će ovo biti jako cool poklon. Idemo da imamo poklon. Ali je mali! I moj broj je 15. I evo, sad ću vidimo šta je ovo. Ne znam šta je, nema ideju. Ja se pitam. Jo vidi, dobila sam oči. S raznim bojama, da. Aj, mala su. Preslatka su. I to je junior. Sada ću da pokušam da pogodim 21 i 22. Morala sam da promenim jer mi se ono prošlo i skrivilo. Idemo. 3. Sad! 21! Konačno! Nice! Da vidim šta je 21. Ja ću da zavljam samo ovo. Moj broj je 21! Mali je! Ovo je baš mali, ili je težak? Baš je nezgodan za otvaranje. Jel ti treba pomoć? Evo možeš odati. Neka. E, da! Pravo se. Vidimo šta je to, neki mali telefončić.
šljokice! Ovoga mogu tebi! Junior! Kako su lepe boje! Imamo tamnoplavu, roze i zelenu! Kako su lepe boje! Pa su slatki! Jedva čekam Uskrs! Ja ću probam da pogodim 22 i 6, 12, 8 ili... U stvari 18 ili 1, 7 i 13, tako da idemo da vidimo. 3, 4, 7. Između 21 i 22, može 22 Helena? Da vidimo. Vi ćete između? 22. Mada više 22 nego 21. To je istina. 22! A moj broj je 20 i da. Šta li je ovo? Ovo je kao neka mala kutica. Pa ne znam šta je. Možda jeste neka kutica. Jao, dobila sam ono samo lepljivu traku s ovim trkončićima. Nije fair! Ovo je ekstra za jaja. Sad ću probam bilo šta da pogodim, samo da pogodim nešto. Idu, 3, 4, sad. 6! Bravo, Helena! Čekaj. Yes! Da! Evo ga moj 6! Sad ću da otvorim. Što je teško za otvaranje. Idemo. Vidiš ti ovo cool. Ovo je junior. Ovo su kao... šljokice. Da, nisu šljokice nego kao... Gliteri. Da. Ali... Kako su dobri čovječe, kako tebi. Kao lepkovi. Jo, jedva čekam da ukrašavam sa njima. Hoću da pogodim broj 13, tako da idemo. 3, 4, sad. 7! 7? Oho, to je veći pogola. Yes! Idem ja! I evo ga moj broj 7. Šta je ovo? Ba si ja pitam. Čekaj da je to. Isprovodim. Evo. Šta? Opet sam dobila one dvoje. Samo što sam ovog puta drugačije. Čekaj. Gledaj. Dobila sam ovako boje za jaja. Sa bisernim efektom. Sa boje za jaja plus marker. I zlatni listići. Sada ću vam pokazati kako izgleda. Evo, dobijaju se ovdje rukavice. Gledaj kako je lepo, alo. Kako je prelepo, čovječe. Kao ona zlatna. Iz onog malo prepakovanja. Da. E, ovdje obojite jaje i posle šarate belim markerom. Evo ga beli marker. I evo su i boje. Wow! Kako cool, ili? Da! I evo su boje za jaja, koje izgledaju ovako, prelepe su. Wow! Baš su cool. Kako su svetlucave. Da! Festa boje za jaje su ekstra. Idemo da imamo ove zadnje koje daju... Gledaj ovo! Oh my god! Bisarni efekt, mislim da će ovo jaja biti prelepo. Blago tebi. Jedno čekam Uskrs. Radit ćemo zajedno. Tako je. Ja bih voljela da dobijem Joker. Da bi mogli da izaberem neki veliki. Idemo. 3, 4, sad. Broj 1, 13, 12 ili 18? Da pogledam kakvi su. 1! I ostale su još 3 broja! I moje 1! Samo ovi... Samo su ovi ljubičasti. Uuu, vidimo. Dok ja hoć? Neka. Šta je to? Ok, vidimo da je festa. Gledaj! I ja sam dobila posudu sa jajima. I ti si dobila korpu i jaja u istorijenu. Prelepo. Eto dekoracija za tvoju sobu. To!
Ja bih hvala da dobijem broj 18, tako da idemo da vidim da ću ga dobiti. 3, 4, sad! 12, pa može i 12, manje isto ok. Moje 12! Evo broj 12, mene baš interesuje što je ovoliko dugačko. Treba pomoć? Ne. Šta je ovo? Ja znam šta je ovo, čekaj. Ovo su one žice presvučene. Ove su crvenoj boji, prelepe su. Super, ovo na primjer možemo da pravimo neka slova ili uši. Ostala su još dva broja, tako da 13 i 18, tako da ću ja 18. 3, 4, sad! 18! Hvala tebi! Znači, meni samo ostaje 13, tako. Tako da smo završili sa kartom. I moje 18. I meni je ostao broj 13. I tadam! Šta je ovo? Šta je pica? Veliki krug! Ovo je venčić gde možemo da se zakačimo neka jaja. I evo 13. Posljednji broj. Idemo da vidimo šta je ovo. Ovo je baš malo, tako da ne znam šta je. Uzbuđena sam. Šta je ovo? Vidimo da je festa. Festa je. Ali šta je ovo? To ne znam. Jao, gledajte, dobila sam boje za jaja. Wow, Bogo tebi! U raznim bojama. A vidi ovaj. Kako je svetluca? Evo imamo crvenu, imamo boje za jaja kristali, imamo ljubičastu, zelenu, plavu, narandžastu, žutu. Imamo ovde kristale, to je... Da ih izvadimo da vidimo šta je. Čekaj da vidimo. Kristali! Blago tebi! Baš je dobro. Ja dočekam da probamo. Ja je dočekam. Hvala što ste gledali ovaj video, ja se nadam se dopao, ako jeste lajkujte, pišite mi na Instagramu i meni i njoj da li bi se svidao ovaj video i šta želite vidite na kanalu. Subscribe-ite se, klikite na zvonce i mi se vidimo sljedeći puta, ćao! Puj!